Ja mislim da je evropska perspektiva Srbije nije odlazak Srbije u Evropsku uniju, nego u stvari vraćanje Evrope u Srbiju. U tom smislu mi moramo sa našim partnerima iz Evropske unije zajedno da pravimo strategiju i da imamo jasnu viziju gde naša država zajedno sa zemljama Evropske unije treba da bude za 10, za 20, za 30 godina. Ja bih vas podsjetila na onaj izveštaj koji je bio prethodne godine. On je bio mnogo oštriji nego što je ovaj. I ja mislim da je tu razlog da je Evropska komisija shvatila da ima posla sa jednim đakom koji ima problem da zadovolji i da dobije pozitivnu ocenu na kraju godine i da treba neku vrstu podsticaja da tom đaku da. I onda je to onako jedno glađenje po glavi, možeš ti to. I ono što jeste problem, to je kada pogledamo da Srbija stagnira od trenutka kada smo onako vrlo optimistički otvorili sve pregovore, pa otvorili poglavlja, pa saradnja, dolazili ljudi, državnici iz drugih zemalja, došli smo u poziciju da nismo otvorili nijedno poglavlje, da nismo zatvarali poglavlja. Nekako je sve to palo u zapećak i sada negde je ovo poruka, ajde, možete vi to, ajde da krenemo. Dva su spremna, ali je potrebno da sve državne članice pristanu na to, na otvaranje dva klastera. Koliko sam ja onako čula, šansa za taj scenario je najmanja. Ali, naravno, sve ono što će da pomeri Srbiju iz ovoga stajanja na jednom koloseku sa strane je nešto što bi ja volela i čemu se iskreno nadam. Pozdravljam činjenicu da su oni došli. Ono što ja mislim da smo im dali nerealno velika nadležnost i naše očekivanja prema njima su bila nerealno velika. To su ljudi koji su došli u našu državu da nam pomognu oko izbornih uslova. Oni nisu država da bi mogli da reše probleme, znači oni mogu da posreduju. Mi imamo, trenutno živimo u državi koja je definisana od druge kao zarobljena država. Ja delim to mišljenje, ali isto tako zarobljenost države neće rešiti niko sa strane, nego suštinski mi. Tu smo čak negde možda i pokazali jednu lekciju i našim prijateljima iz Evrope, a to je da kada smo kreirali globalni svet, onda i odgovori ne smiju da budu nacionalni, nego globalni. S druge strane, nažalost, našu zemlju, a čak i neke zemlje u okruženju, vode ljudi koji su kreirali sukobe 90-ih i oni su navikli na to paljenje i gašenje požara i da se na taj način gaje odnosi u okruženju. Ja mislim da je to prevaziđen koncept i da će i naša, a i države naših komšija morati da promene tu retoriku i da gradimo strateška partnerstva, a ne dnevno političke saradnje ili razmirice. Ja mislim da će se ići na to da to sve uđe zajedno. Mislim da je nama šansa, upravo zbog tog skepticizma prema proširenju Evropskoj uniji, da se napravi jedna atmosfera i da mi nekako uđemo zajedno. Da će nama biti lakše da uđemo ako krenemo tako zajedno. To je, mislim, treba osmisliti šta je za nas taj strateški pristup najbolji, ali negde bi morali da pronađemo način da bi se izborimo upravo sa tim skepticizmom koji je krenuo u Evropi još od one ekonomske krize, pa migrantske krize i sada se još više razvija zbog ove pandemije.